Dobar dan. Dobar dan. Vi ste predsjednik mjesne zajednice, znam da ste veoma vredni i da je Prčevac kao naselje, što se tiče infrastrukture i svega drugog, dosta toga dobilo. U okviru prekogranične saradnje mi radimo taj projekat, dobili ste ovaj mini pitch teren i ovo je još jedan primjer da treba nastojati na takav način i iz različitih fondova tražiti sredstva i ljudima, narodu graditi nešto što će im koristiti. Pa znate šta, svi mi znamo da nam je država u velikim problemima finansijskim, tako da okrećemo se onome što možemo da dobijemo. Imamo dosta prijatelja preko granice. Ranije smo išli na turnire u Ukrajinu, Bugarsku. Sa Bugarima, pošto su bliže, održavamo te kontakte i danas. I na osnovu svega toga, tih prijateljstava, javljaju se i mogućnosti za saradnju za... Pa evo, kao što smo dobili pitch teren, da iskoristimo to drugarstvo i to druženje, da Evropa malo pomogne i nama i njima. Pirot je poznat kao grad koji je uradio dosta kada su u pitanju projekti u okviru prekogranične saradnje, dosta toga dobio u naseljima, niče mnogo toga. Ovaj teren za ovo naselje mnogo znači. Kako da ne, pa mi nikad nismo imali takve uslove. Od uvek znalo se da smo imali ekipe za mali fudbal, poznatu ekipu Dragan Milenković Gagi koja je žarila i palila našim turnirima da. Godinama. Imali ste i dobar turnir tamo? Imali smo i dobar turnir, sve organizovano to svoje vremeno. Međutim, u zadnje vreme ta generacija je malo prošla, ta generacija zaljubljenika. Ja sam odsutan tokom leta, nisam ovde i tradicija je prestala malo, ali evo, razgovaramo da to oživimo. Da ovde može, imate da, svetlo, imate da, sve. Da, ima, sve uslove imamo. Mi kad smo ranije pravili turnire, čak nismo imali ni asfalt. Objavimo da turnir počinje, pa tek onda pravimo teren. Da. I uspevali smo. Sad imamo sve uslove. Uz malo organizacije možemo opet da vratimo to na ovim, na ovom terenu i sa ovim uslovima. Mislim da je... Ova deca sa kojim sam razgovarao i ovi momci kažu da je ovo mesto gde je u stvari mladi su stalno tu. Pa uvek, evo vidite... Ima i nekih stvari koje ne bi trebale da budu ovde. Pa dobro, ali, je, ali održava je, se dobro. Uvek, je, uvek ima nekoga tu. Klinci ne izlaze, igraju se stalno. Sa strane dolaze, mogu da, i to da naglasim, čak su jednom futboleri iz Babušnice dolazili da ovde treniraju. Mislim, jedna gradska ekipa pa dođe da trenira u, u našoj mesnoj zajednici 25-30 km. Dolaze omladina iz grada, dolazi kad ima slobodnih termina, igraju ovde. Šta kažu, stariji ljudi zadovoljni su. Svi su prezadovoljni. Deca su pod kontrolom ovde. Jeste, svi su prezadovoljni sa ovim uslovima i šta da kažem, treba tako da se nastavi u buduće kad šta može da se uradi za dobrobit mesne zajednice i svih ljudi. Da, doće novi konkurs i preko granične saradnje. Milan, ovaj vaš mlađi, da. Kaže da vam treba fudbalski teren. Možda bi pokušali. Pravo da vam kažem, to mi je životna želja bila, još kad sam napravio klub. Mislim, ja sam jedan od glavnih organizatora kluba koji je osnovan pre 37 godina. Želja nam je bila da imamo svoj stadion. To još nismo ispunili, ali nadam se da ćemo uz pomoć ovih fondova i naših prijatelja iz Bugarske i to ostvariti taj san dugogodišnji i da priuštimo našoj deci da imaju gde da treniraju. Znate, mi od uvek imali, imali smo svoju fudbalsku školu. Fudbalski klub Spartak crpe igrače iz te škole. Mi uglavnom ne dovodimo igrače, uglavnom su naši ovde iz, sa našeg područja. Tako da... Evo šta vam da... želim. Želim vam da sledeći put kada budemo razgovarali o objektima i konkursu, da razgovaramo na tom novom terenu koji bi eventualno se napravio. Ja bi mnogo želeo i to je san svih nas ovde za ljubljenika u fudbal. Hvala vam na lepim željama. Nadam se da će se ostvariti to uz pomoć naših divnih prijatelja iz Montane, iz Bugarske i njihovih nevladinih organizacija, normalno i naših i pomoći Evrope. Vidimo se na novom fudbalskom terenu. Hvala, hvala, hvala vam.